glasova nekoliko ambasadora u Beogradu nije bilo zvaničnog negodovanja evropskih vlada povodom predloga rezolucije koje je Srbija predala Generalnoj skupštini Ujedinjenih nacija, kaže predsednik Srbije Boris Tadić. U svakom slučaju mi smo u dijalogu, neprekidnoj komunikaciji sa svim zemljama sveta, tako i sa zemljama Kvinte, i želim da umirim i našu javnost, ali i na ovaj način šaljem im poruku svim ključnim činiocima globalne politike. Još jedno podvlačeći da Srbija nema nikakvu nameru, niti ima ikakav interes da dolazi u konflikt sa zemljama međunarodne zajednice, ali istovremeno Srbija ima, kao i svaka druga zemlja, svoje crvene linije, ali mislimo da ti naši principi, zadnja linija na kojoj mi možemo odbraniti argumentacijom kvalitet i verodostojnost naše rezolucije, jeste u skladu i sa interesima međunarodne zajednice. Tadić tvrdi i da se Srbija prilikom pisanja rezolucije konsultovala sa evropskim partnerima u vezi sa sadržajem i tonom, te da je tekstom zadovoljna kako Evropska komisija, tako i velika većina zemalja članica. On kaže da je Srbija ipak samostalno pisala rezoluciju i to da bi preduhitrila kosovske Albance. Međutim, mi ostajemo konstruktivan partner Evropske unije i razgovarat ćemo i nadalje o ovoj rezoluciji koju smo predložili, za koju smatramo da je više nego konstruktivna i da je Srbija pokazala da želi da izađe u susret i evropskim namerama, da ne bude novih tenzija, ali istovremeno postoje pitanja koja su onako mišljenje Međunarodnog suda pravde otvoreno o međunarodnoj politici. O tome može da posvedoči svako ko pročita neki od velikih međunarodnih glasila. Dakle, jedno od pitanja jeste da li se na ovaj način favorizuje secesionistički postupak. Srpska napredna stranka ocenjuje da je besmisleno i štetno po zemlju podnošenje rezolucije bez konsultovanja sa Evropskom unijom i drugim velikim svetskim silama. Šta je bio smisao da mi sami budemo tamo, ne razumem? I da nas podrže još Uganda i Togo i da četvrtog ne možda nađemo. Smisao je bio da mi dobijemo većinu u Ujedinjenim nacijama. A ne da doživimo nokaut. Ne razumem. Mi smo se trudili, evo dva dana razgovaramo unutar stranke, trudili smo se, mnogo smo glupi, ne možemo da razumemo šta to rade. Evropska unija, kao što je i najavila, zbog nemogućnosti dogovora sa Srbijom, priprema tekst svoje rezolucije. Visoka predstavnica EU za spoljnu politiku i bezbednost Catherine Ashton, kako prenosi RTS, podelila je državama članicama EU predlog rezolucije o Kosovu, kojim se prihvata mišljenje Međunarodnog suda pravde, a Beograd i Priština pozivaju na dijalog u duhu dobrosusedskih odnosa.